Dragi moji unučići, deda večeras planira da priprema ćevape. No međutim, tema ovog tutoriala nisu ćevapi. Danas ću vas naučiti kako da pravite somun. I to uradit ćemo jedan mali eksperiment, pripremat ćemo somune na dva načina. Znači, prvi način će biti da se oni peku na plotni, a drugi način će biti da se peku u redni na kamenu. Potrebno nam je 600 g brašna mekog, tip 400, potrebno nam je 2 dl vode, 2,5 dl jogurta, potrebno nam je jedan sveži kvasac, med, so, maslinovo ulje i činija u kojoj ćemo da pripremimo kvasac. Ostavit ćemo jedno desetak minuta da kvasac počne da radi, da se aktivira. Evo, tačno može da se vidi kako kvasac radi. Kvasac je počeo da radi. Šta je sledeće? Uzimamo brašno. Ubacimo kvasac. To ćemo malo da promešamo. Stavit ćemo kašičicu i pol soli. Sipamo ostatak vode. I počnemo sa mešanjem. Dodat ćemo jogurt. E sad, ja sam koristio grčki tip jogurta. Malo ga izmešamo, ubacimo ga u brašno i sipat ćemo oko pola decilitra maslinovog ulja. Tako. Idemo polako da mesimo. Sada ćemo uzeti i dobro ga izrabiti dok ne postane glatka masa. Znači, mesimo ga ovako dok testo ne postane glatko. I sad ćemo testo da nauljimo. Ovako od gore. Ali isto tako od dole. Sipnemo unutra. Tako. Nauljimo ga od dole. Evo sad ono šeta. Ovako nauljeno testo ćemo pokriti i ostaviti da odmara sat vremena. E tako, unučići. Evo, prošlo je sat vremena, kako smo umesili testo, ono izgleda sada ovako, vidite kako se podiglo. Sada ćemo ga baciti na radnu ploču, odnosno na sto, ali gledajte da vam uvek ruke budu od brašna kada radite sa testom. Znači, samo ga izbacimo, evo ovako, ovo je čisto. I morat ćemo samo da ga malo se lepi. Thank you.
Podelit ćemo ga na 6 jednakih delova. Znači, šparka isto ide u brašno. Da se ne bi uletila, ovako. Odvojimo. Svaki de polovinu stavljamo na, znači da imamo otprilike 6 delova. Šta sad radimo? Sada ćemo napraviti juvkice na način da uzmemo i zavrćemo rubove prema sredini. Vidite ovako. Okrenemo ga naopako, dole ga dobro skupimo i stavimo ga na ploču. To ćemo raditi sa svih 6. Znači, skupimo dole, na samom dnu, ovako, da nema vazduha, i stavimo. Idemo sledeću. Stavljamo na 100. Srećemo malo brašna po njima i pokrićemo ih čistom krpom. Ostavit ćemo ih da odstoje 15 minuta. Ok, unučići, znači prošlo je 15 minuta, kako smo napravili kuglice, idemo sada da ih razvlačimo polako. Znači, krećemo redom. Ovako. Znači, prvo jednu stranu. Malo drugu stranu. I odložimo je tu sa strane. Idemo sad. Znači, ostavit ćemo ih sada jedno 5 do 10 minuta i onda ćemo još jednom probati da ih malo rastegnemo koliko nam testo bude dozvoljavalo. Posle toga možemo početi sa prženjem. Evo, unučići moji dragi, ovako. Pošto deda nema pekarsku lopatu, koristit ćemo ovu bambusovu dasku. Još jednom ćemo raširiti. Ovako. Koliko nam dozvoljavaju. Rekli smo da ćemo uraditi eksperiment. Dve lepinjice ćemo ispeći na kamenu u redni, a ostale ćemo peći u ovom pizza pekaču, to je isto kao tigan. Uzimamo ovako. Odlično. I ubacujemo.